iskravac, pravi iskravac. Pustite mi malo da odmorim. Odlično, samo što si pala kao da te neko upucao. Onako nekako laganije se, spokojnije se vrati. Spokojnije se vrati, shvatila si da ti nije ništa. Gospodine Drone. Hvala. Snimi njih malo video samo, volite. Mogu, ali ne mogu nešto se. Čekaj, moram da vas snimim kao publiku. Ali ovako